Dobroveče. Vredi li jedna slika 1000 reči? Ili možda drugačije, vredi li uopšte postaviti takvo pitanje u vremenu koje sve više postaje doba vizualnog? Sigurno da se svako od vas seća ili ima u svojoj memoriji bar jedno književno remek delo koje je dobilo svoju filmsku verziju, takođe remek delo. Često se dešava i da književno remek delo dobije, ali ne tako uspešnu svoju filmsku ili vizuelnu verziju. O onim obrnutim procesima, kada jedan film postaje inspiracija za književno delo, manje znamo, ali možda će neko od naših gostiju da nam otkrije i tako neki primjer. Nije nam namjera ovde da sada stepenujemo vrednost literarnog ili vizuelnog. Dobro, možda ćemo malo i to raditi. Cilj nam je u stvari da pokažemo kako se u savremenom umetničkom trenutku, kada su granice između žanrova jako fleksibilne, pritom kada se u umetnost unose novi mediji, nove tehnologije, osjeća čovek umetnik. Da li mu je dobro u vlastitom žanru ili ima nekad potrebu da pređe u neki drugi umetnički oblik i žan. I mislim da su moji gosti večeras pravi ljudi za odgovor na to pitanje. Dobroveče, želim reditelju Goranu Markoviću. Gorane, znamo da je vaš roman Beogradski trio bio u najvišem izboru za Ninovu nagradu, pa će mnogi reći da je sada Goran reditelj i pisac, ali o tome ćemo malo kasnije. Scenarista Đorđe Milosavljević, dobroveče i vama. Dobroveče. Đorđe, i vi ste imali svojevremeno knjigu koja je bila u nekoj trci za Ninovu nagradu, ako se ne vreme, ili tako? Da, do duše 2009. godine. Tako je, vi ste i reditelj i scenarista takođe. Sada samo scenarista. Sada samo. I pisac Bojan Babić, ali kad kažem pisac, kažem čovek koji se baš bavi pisanjem. I za sada, za sada. Nisi se okušao u nekom rediteljskom poslu, niti je neko od tvojih proznih dela možda prenet na film, za sada. Ne, još uvek. Dobro. Evo, Gorane, pošto prvo od vas jedno pitanje, pošto ste vi jako dugo se bavili pedagoškim radom na Fakultetu dramske umetnosti. Kakav je vaš uvid? Koliko su, dakle, ti mladi ljudi koji su dolazili na režiju i želeli da budu reditelji, čitali? Koliko su se bavili književnošću, da li imate uvid u to i da li ste vi njima govorili o tome? Imam. Naravno, odgovor je vrlo kratak. Veoma malo su se bavili književnošću, pošto su upali u jedno doba koje je bilo jako burno, digitalno doba. Promenio se potpuno žanr i tehnologija žanra kojim su se bavili. I oni su bili opsednuti zapravo tehnologijom, pre svega, a manje nečim što bi bilo čitanje, na primer. Ali što je naravno hendikep za tu generaciju i mislim da oni pravi, oni koji su pokušali da prošire svoje vidike, koji su pokušali da prodube svoj i stil i način izražavanja, da su se kasnije ili u toku studija ipak obraćali literaturi. Ja moram da kažem da sam ja razgovarala s sticajem okolnosti sa nekim od vaših studenata. I da ono što su oni meni prvo rekli, rekli su sledeću stvar. Goran, Srđan Kranović, dakle, profesori koji su nas još uvek učili umetnosti, učili su nas o filmu manje nego o produkciji, o tome kako zaraditi i kako napraviti biznes od filmu. Dakle, zaživljavali su se kao čoveka koji u stvari uči o umetnosti. Pa ne znam odakle im takva... Ja se sećam da sam, pošto sam predavao prvu godinu celog života, ja sam imao uvodno predavanje u kome sam govorio da ja umetnosti neću da ih učim, pošto je to misterija. Mogu da ih učim o sistematizovanom znanju, zanatu i tako dalje, ali o samoj umetnosti mislim da je umetnost privatni problem. I da se to ne studira. Ali akcent je bio na tome. Mi nismo biznismeni, Goran nam je govorio, niste biznismeni, nego ste umetnici, pa sada, dakle, to je ta. Bojane, evo ovako sada pitam, tvoja generacija, ti čitaš, ali koliko gledaš filmove, recimo? Da, gledam, gledam dosta filmova. U poslednjih 10 godina su serije dominantne kada su u pitanju popularnost. Film se drži još uvek i naravno koriste se sve moguće tehnologije za to. Jako retko se odlazi u bioskop, ali gledamo
kako ove takozvane umetničke filmove, tako je popularne. Zašto ovo pitam? Jer Goran malo pre reče da savremene generacije više obraćaju pažnju na tehnologiju, manje na umetnost reči, ali ljudi koji se bave umetnost reči i dalje drže do filma. Rekli bismo da je film negde i vizuon ipak primat. A dobro, film je umetnost bio i dalje umetnost ostao. Jedna od ključnih umetnosti, iako je to sad malo sve polupropustljive su te granice. Tako da, naravno da je bitno. Postoje, mislim, i te adaptacije još uvek, ako smo mi neki ljudi koji su profesionalno vezani za književnost, naravno da će uvek pogledati filmsku adaptaciju, filmovanu adaptaciju neke knjige koja ih interesuje. Tako da... Mi ćemo odmah preći se na tu priču o adaptaciji filma, ali samo pre toga, ja bih u jednoj drugoj vrsti adaptacije. Onu koju sam umetnik, čovek, stvaralac pravi. Evo, Đorđe, mislim na vas. Vi ste mi malo pre rekli, u poslednje vreme scenarista više nego reditelj. Zbog čega? Da, da. Pa nekako sam, kako bih rekao, i profesionalno i privatno srećni kao scenarista. Mislim da imate i više slobode i više vremena. Mislim da su reditelji u jako teškoj situaciji koja naravno sad rediteljima može i da odgovara, da prosto uživaju u toj dosta napetoj situaciji koja se stalno saradnja sa produkcijom, borba za budžet, saradnja sa jako velikim brojem ljudi. Kada se bavite scenarijem, vi ste u suštini... je li upućeni na papir, je li na kompjuter papir, roman u slučaju adaptacije i to je vrlo, vrlo prijatan rad, bar meni. Dobro. Kad kažemo čovek pisac, da li je čovek pisac manje pisac kao je scenarista nego kad je recimo pisac pripovetke ili proznog dela romana? Evo. Znate kako? Ja moram nešto, bit ću kratak. Kad sam došao na fakultet, ja sam bio mlad reditelj, prvi film sam napravio, pozvao me je tada značajni reditelj Radoš Novaković, da budem njegov asistent. Nažalost, on je ubrzo umro, ali ja sam slušao nekoliko njegovih predavanja i on je insistirao na sledećoj stvari. Film kao nova umetnost ili audiovizualne umetnosti su robovi literature. Oslanjaju se u većini slučajeva u naraciji, u konstrukciji priče i tako dalje na literaturu. Glavni zadatak, tako on govorio, glavni zadatak filmskog reditelja da se odlepi od literature i da pređe u nešto što bi bilo tipično filmski. I literatura ima ogromnu, beskrajnu istoriju, a film ima stotina godina istoriju. Znači, on mora da se za nešto uhvati. I ja sam posle celog života lično pokušavao da se oslobodim ne literature, nego literarnog. Ja sam se strašno borio protiv literarnog. Tako da je ova situacija da mene kandiduju za Ninovu nagradu za literarno delo je zapravo paradoksalna. Jer ja sam ceo život posvetio tome da iz filmova izbacim nešto što miriše na literaturu, na literarno. E, ali kada se bavite pisanom reči i kada pišete, u ovom slučaju ste napisali Beogradski trio, pre toga tri priče sa ubicima, pre toga su bile Tito i ja. Kako ste tu imali odnos prema literarnom? Evo da pitam samo ovako. Bojane, da li si čitao roman Goran Marković? Da, pročitao sam poslednji roman Goran Markovića. I kako ti se čini? Gde je tu literarnost? Gde je scenario, a gde je reditelj? Prvo, moj lični utisak je da mi se jako dopada knjiga. Neću da kažem da nije literarna, jer doživljaj, kao što se menja film, tako se menja doživljaj literarnosti kroz vreme. Tako da nije to isto kao pre 50 godina. Tako da, i naravno da postoji literarno, čak i onom direktnim referencama na delo Lawrence Dalrella, gde on govori samo svoje citate iz svojih knjiga. Tako da naravno tu postoji i dinamika nasilja i tako je sve prikazano. I to je i filmsko i literarno, nije jedno i drugo. Onoga čega možda tu nema, čega u drugim literarnim, uslovno rečeno, knjigama ima, to su jezičke igre, to je nešto što se odnosi konkretno na jezik. I uloga jezika u književnosti može da bude nešto što ga pre svega odvaja od filma i još neke druge stvari. O tome naravno možemo pričati. Film je, da kažemo, postoji nešto što se u teoriji valjda naziva preterana specifikacija, konkretizacija u filmu. Dakle, u filmu imamo taj okvir, dve dimenzije. Ono što vidimo, to je to. Dok književno delo ne daje književni svet čitaocu,
To je samo zbirka nekih slova i praznih, koja nudi čitaocu mogućnost da on stvori književni svet, dok mu film nudi neki filmski svet. Tako da to može biti ovaj nekako. Jel mi je palo gore na pamet dok ste pisali i tri priče sa ubicama, ta priča o jeziku? Da li ste se možda mučili? Da li ste imali problem s tim? Moram da vam kažem kako je moje rediteljsko iskustvo. Ja ne verujem rečima na film. Ja kad pustim glumca da nešto izgovara, ja se trudim da gledalac odgonetne šta se krije iza tih reči. Pogotovo u krupnom planu. U krupnom planu vi ne slušate šta taj čovjek govori. Odnosno, ne obraćate pažnju na to, nego jednostavno odgonetate šta bi se iza svega toga krilo. Dok u literaturi reči znače to što znači. Da li vam je tu bilo teško taj transfer da napravite? Ne, jednostavno ja imam neki, kako da kažem, ja sam, s druge strane, ja sam mnogo pisao od početka, ja sam pišući režirao. Znači, ja sam spremao svoje filmove tako što sam detaljno opisivao to što ću snimiti. Tako da sam ja imao jedan trening i pisanja pri tom. Tako sam, ja sam valjda nekakva specifična ličnost koja se bori protiv literarnosti na literaran način. I sve je paradoksalno u onome što ja radim. Vi ste zapravo spajali, ipak moramo kažem, dva medije, prožimali dva medije. Pa, možda, da. Avangardni ste bili i u vremenu. Ne znam. Dobro, Đorđe, vaš roman 2009, je li tako? Da, da. Takođe bio u izboru za Ninovu nagradu. Ja sam, recimo, moram da vam kažem, film Mehanizam, koji ste vi ste radili, tako? Da, to sam režirao po scenariju. Ali, recimo, taj film, na primjer, ja nikad nisam mogla kraja da ogledam, zato što je loš film, nego zato što je toliko teška priča. I cijela atmosfera je jako mučna da je to... Vas interesuju u filmu te stvari aktuelne, ti prelomni momenti u životima ljudi. Šta vas interesuje u književnosti? Pa nešto vrlo slično u stvari. Mislim da je, sad da ne citiram druge autore, ali nekako je u umetnosti, generalno dramskoj umetnosti, me uvek zanima, kako bih rekao, život, ali bez onih nezanimljivih delova. Znači, ono što je ekstremno, što je prelomno, što je odlučujuće. Drama, to je život koga su izbačeni do sad i delove. Tako je. Ja mislim da i Spielberg posle parafrazirao tu misao, koja je dobra u stvari. Zanima nas naravno život, ali oni ključni momenti, oni određujući momenti prelomno. Da, evo Goran je otkrio nešto svoje, da tako kažem, umetničke ili kreativne radionice, da je on uvek nekako bio na tim paralelnim kolosecima, presecao je nekako film vizuelno i literarno, jezičko. Šta je kod vas slučaj? Koliko ste vi vodili računa o jeziku? Da li ste uspeli, da li radite isto što i Goran, ili zapravo ipak želite da budete literarniji? Ja se maksimalno trudim oko jezika, bez obzira što scenarijo je stvar koju na kraju čita vrlo mala publika. Čitaju reditelj, glumci i to je. Ali mi je jako bitno da on ima, kako bih rekao, i neku vrstu književne vrednosti. Da to zaista bude. Jer ako očekujete od saradnika, reditelja, producenta ili glumca, da uroni u taj svet koji scenarij opisuje, on mora da bude jako jezički precizan i pedantan. I u tom smislu se trudim, potpuno je ista vrsta truda, baš što se mene tiče, prilikom iskustva pisanja romana Đavo i mala gospođa, to je ta knjiga, roman iz 2009. Ili pak pisanja bilo kog scenarija. Naravno da razlika postoje. Ja sad, kad već smo krenuli da citiramo druge autore, mislim da je Ian McEwan jednom rekao, nešto su ga pitali, on je čovjek i pisac i scenarista, i kako biste uporedili knjigu, roman i scenariju. I on je rekao da kako da uporedim to kad roman se sastoji od 500.000 reči, a scenariju od 15.000 reči. Kako to uporediti? I sad on je to rekao, naravno, ironično, ali to jeste istina. Ali da li mi preteramo... Izvolim. Ali to jeste, mislim da scenariju je taj neki prelazna faza između romana i filma. Mi čak ne možemo da govorimo o filmskoj adaptaciji bez scenarističke zapravo adaptacije. To je ono što je važno. I meni je to fascinantno kod scenarista koji uspeju da nađu suštinu knjige, da nađu neku specifičnost knjige i atmosferu i prenesu u scenariju za film, a ne samo da prenesu narativ romana. A tu imamo nekoliko stepenika u stvari. Ima nekih divnih primjera, kao što su neke na izgled neadaptibilne knjige, kao što je Tristram Shandy. Kao što je urađeno, Michael Winterbottom je uradio odličnu filmsku adaptaciju gde uopšte ne govori se o tome šta se dešava u knjizi, nego se knjiga sva gubi u nekim digresijama, a film počinjemo sa snimanjem filma gde se gubimo u digresijama šta se dešava sa tim glumcima itd. Ali ja isto tako znam primere pisaca.
Dakle, pisce koji kažu ja nikad ne bih voleo da se moje delo ekranizuje jer će moje delo potom izgubiti. Ne. Ja razumem to. To je jednostavno, kada se bukvalno neko veliko literarno delo, šta ja znam, Rat i mir, ekranizuje, onda se on svede na kratak sadržaj. Jel? I ogoli se od svega što je literarno i to postaje nešto što ne vredi ništa. Čak i jedan kraći roman, kakav je recimo Stranac, Kamijev, kad ga Visconti, genijalan reditelj, ekranizuje i igra Marcello Mastrojani, genijalan glumac, ne vredi ništa. A da li možda to ide u prilog tezi, dakle, da su film i to vizuelno ipak i verbalno nepomirljivi negde? Da moraju da stoje. Jesu i nisu. Evo, pa sad. Recimo, kad imate ovo, što pominjali su se te TV serije, kad imate jednu dužu formu, onda vi možete, vi pročitate Dobricu Ćosića, Korene za, recimo, dva dana. Ali kada ih odgledate u periodu od 12, koliko je bilo? 10 epizoda, je li tako? Onda odjedno vi imate i vremena i da slušate i da razmišljate o problemima i tako dalje. Ali ako jedno ogromno delo sabijete u dva sata, nema šanse. Ajde, kad ste već pomenuli Korene, mi smo izdvojili, mada gledalci su videli tih epizoda, oni su emitovanje završeno, mi smo izdvojili jedan insert Korena. Pa evo samo na primjeru tog inserta da vidimo sa kojim se sve teškoćama ili zadovoljstvima susretao Đorđe. I vaš neki komentar i utisak. Pa ćemo da nastavimo priču. Ajde, drži ga tamo. Deco, ajde kući. Eno, majka vam se porodila. Ite njoj, pomažite, meni samo smetate. Ajde. Odnesi ovo, Milonka, u Lukašinovu sobu. Ali da će da dođe u našem modelu. Lepše mu stoji. I kaži Mijatu da upregne konje. Lukašin javio da dolazi. I nemoj da ti ponavljam. Dobro. Opet prežeš konje badava. Doći će. Ovog puta će Lukašin doći, vidjet ćeš. A ti? Hoćeš i ovaj Božić da provedeš u podrumu? Meni u mom brlogu lepo. Kako hoćeš? Hoćeš da se kladiš da je muško? Rodit će se dete koje će da plače. Pa će onda da se smeje. Pa će onda da se igra sa mnom. E onda kad poraste, ma da krade tvoje kruške. E onda, kad se zamomči, ma da juri devojke po vrbacima, pa onda svadba. Hola Dačić u Vrsovre, oko njega muzikanti. Jo-hoj! A onda opet deca, pa kad umrem, svi će da kažu Tolini unuci. A koju ćeš njivu i koju ćeš kuću da mu daš? Daću mu snagu. Snagu ću da mu dam. Velika je Srbija. Nek zaradi njivu i kuće. Da, i zato se ti mučiš. Da bi se mučila tvoja deca i da bi se mučili tvoji unuci. A da ti nije mene, svi bi pocrkali bi od glade. A da tebi nije mene, a? Da tebi mene nije. Ko bi ti njive radio? E! Ovo je insert iz prve epizode, gde se tu sad gledaoci upoznaju sa likovima. Kada se radi tako neko delo koje već postalo klasika, recimo, nekako čini mi se da i scenarista i reditelj ima neka dva pristupa, ili da se drži
tog dela i da bude klasičan ili da napravi neki pomak podu, neku alternativu. Šta ste vi izabrali? Vi ste izabrali, čini mi se, ovaj prvi put. Ta dva načina, u stvari, mogli bi da krstimo. Jedan je primenjivo John Huston, recimo, tokom cele karijere. On praktično i nema filma koji nije nastao na osnovu nekog književnog dela ili pak način Stanley Kubricka, koji je pak radikalno menjao ove romane od kojih je počinio da gradi svoje filmove. Moj pristup je, prosto sam imao sreće u radu da se bavim delima koje su zaista vrlo uspela. I u tom smislu je moj pristup bio taj uslovno rečeno Hustonovski. Ja se trudio da rekonstruišem delo u skladu sa onim što verujem da je bila namera autora, odnosno pisa. Kako je vaš utisak kada ste gledali serijal, seriju, Gorane? Vaš utisak? Veoma je uspešno napravljeno to. Ja moram priznati da sam imao strahove od toga i ja sam čak i čitao scenariju pre toga. Bio sam u nekoj kombinaciji, ja to radim, ali sticam okolnosti, nisam uspeo. I mislim da je veliki posao tu napravio reditelj koji je jednu odličnu adaptaciju zapravo oživeo, dobro podelio, dobar ambijent napravio, snimljeno je to vrlo pristojno i odjednom sve to počinje da funkcioniše. Čak i ovi delovi koji su uslovno rečeno literarni. Mislim, jezdička to igra, on to igra stvarno uverljivo i to je vrlo bitno. Dobro podelo, tako je. Goran, Bojane, ti si takođe komentarisao? Pa ne, ovo konkretno mislim da je vrlo uspelo i da su, čini mi se, svako dobro uradio svoj deo posla, pa je možda čak i u seriji bolje od knjigu, suđim se da kažem. I urede, kad radiš Dobricu Ćosić, urede da to promeniš iz korena. Tako da, ali mislim, postoje dosta i drugih nekih uspešnih adaptacija. Pominjali smo sada, na primjer, Seobe, koje su bile zanimljive, rađene u zanimljivo vreme i na zanimljiv način sa stvarno svetskim zvezdama, sa je to, ne bi bilo loše ponovo to pogledati. Da, nikada to nije završeno. Da. To je ostalo polovično i, mislim, nedorečeno. Tako da je to jednostavno. Ja sam, sticajem okolnosti, bio u toku tih stvari. I tu su okolnosti koje su često produkcijne katastrofalne i tragične učinile da ta serija ne zaživi kako je trebala da zaživi. Očigledno, Saša Petrović, kao veliki filmski autor, je imao, bio inspirisan Crnjanskim, želeo je da napravi nešto posebno i tako dalje, ali je se sve to izgubilo u nekim megalomanskim zahvatima produkcionim i na kraju se nije završeno. Tako da je to ostalo ispušteno. Ali sada, Goran, Bane, ti kad kažeš da je nekad dobro, kako bih rekla, iz korena promeniti ono što je pisac napisao. Da li je to poštena stvar? Imali smo mi jedan veliki, da tako kažem, disput koji se vodio i raspravu oko topa Kecmanovića, kada je reditelj izmenio kraj. Ima li scenarista i reditelj pravo na tako nešto? Pa ja, nažalost, nisam pogledao taj film, pa ne bih mogao da sudim o njemu. Ali načelno sad kad kaže da... Izgleda mi kao problem ukoliko ste, recimo, dosledno pratili poetiku, svet jednog autora, a onda ste samo promenili jedan segment, to mi zvuči kao mogući problem. Slažem se, ja sam gledao taj film i mislim da se potpuno može ovo primeniti na taj film. Taj kraj je izašao iz opšteg osjećanja filma. On ne mora da robuje. Znate, tu je odnos između, isto između, recimo, stvarnosti i fikcije. Znate, kad vi upotrebljavate ljude koji postoje ili imena ili događaje koji postoje, i sad koliko ste vi dužni da se držite svega toga? Ja sam kao vojnik, kao vojno lice bio u filmu Užička republika i bio sam sa ostalim vojnicima i tu je jedan major, pošto je JNA učestvovalo u tome, bio istoričan, bio je zadužen da pazi da sve bude kako jeste. I on je stalno išao iza reditelja i Vukog je rekao, ne, nije bilo tako, nego ovako. I onda mi je ovaj reditelj rekao, buci mi ovog majora s očima, ću da poludim. Znači, to je odnos, ali to je bilo tako, to je figurativni odnos između stvarnosti i fikcije. Tako isto između literarnog dela koje je neko neka vrsta stvarnosti, pošto je završeno, zaokruženo, i filma koji nastaje na osnovu toga, mislim da se mogu primeniti isti zakoni. Da, mislim, autor sigurno ima pravo. Konačno, svaka adaptacija je tumačenje. Da, tačno je.
Tačno je. I onda u tom smislu... To su nezavisna dva dela. Tako je. Znači, došli smo do toga da su nezavisna dva dela, da ipak imamo film s jedne strane. Jeste, mislim, ukoliko to taj autor filmski ne napravi neki radikalni, potpuno suprotan utisak o tome, onda je to stvarno nekakav prekršaj. I naravno, praktično u budućnosti niko ne sprečava drugog autora da ponovo iščita to delo, kao što je poznato iz istorije kinematografije. Ja sam nekako spomenuo, apsolutno me ne bi iznenadilo da kroz 20 ili 30 godina, mi smo nažalost mala kultura u smislu sredstava, da neko ponovo adaptira dela koje su već adaptirana u novom tumačenju. Ja sam recimo Korene gledao kao dečak, sam gledao u pozorištu. I vi niste još bili rođeni tada. Tolu je igrao Bata Živojinović. Jedina pozorišna uloga koju igrao. I to je bilo potpuno patetično, potpuno nescenski, potpuno, kako kažem, pogled na to je bio jedan potpuno pogrešan, rekao bih sad. Možda grešim. Ova serija nije upala tu grešku. E sad, vi ste uveli sad pozorište ovde u priču. Pozorište opet pa pomalo drugačija priča od filma, kada se rešavaju i dešavaju te adaptacije, da li možda lakše da budemo doslovni, ako želimo ili ne moramo, ili da budemo eksperimentalni u pozorištu ili na filmu? Koliko je moguće biti doslovan uopšte u određenim knjigama. Mislim da je jako teško. Ja sam imao neke rediteljke koje su bile vrlo zainteresovane da rade neke predstave po nekim mojim ranim romanima. I bilo je pitanje sad da li će se ta scenarija, da li ću ja da to radim ili će oni. Ja sam rekao da ja to stvarno prvo ne umem to da radim kako treba, niti sam siguran da mogu da zamislim. Ili bih zamislio nešto potpuno drugačije od onoga što bi one uradile. Tako da ja sam imao tu radikalan stav da volim da ostavim to. Ali to je to što se rekao jako zanimljivo. Jer pisci će najčešće da kažu, da imaju otklone da kažu, dobro, ja ne umem ili ne želim da pišem scenariju, a tek ne želim toga da se latim režije, ali se vidimo, reditelji i scenaristi ipak laću poslu pisanja. Da li to znači nekako da je ta književnost i ta reč ipak neki centralni medijum koji neko svi želimo da iskoristimo? Ja mislim da je u osnovi svega dramske umetnosti, pogotovo to je tekst. Znate, tekst je uvek, čak i recimo kad radite film, pa postoje, ne mora da bude po literarnom delu, ali postoje recimo nesporazum ili postoje pitanja koja nisu rešiva, onda se svi vraćaju tekstu i pokušavaju da odgone to šta je to napisano. To je vrlo bitno. Ja se u stvari ne mogu da se setim primjera da je neko knjižno delo nastalo ili priča ili prozno delo nastalo na osnovu nekog filma. Da li iko može da se seti toga? Zanimljiv primjer, jedna relativno nova knjiga ove Jasmine Guzelj. Dobro. Zulejha otvara oči, koja je po meni izvanredno uspelo prozno delo, roman. A ono što me fasciniralo u stvari u čitanju te knjige jeste da je napisan roman po scenariju koji nikad nije realizovala. Ona je to nešto spremala godinama, završila je valjda filmsku školu ili tako nešto u Moskvi. I onda je pisala taj scenariju i to je trajalo godinama, nije ga nikad realizovala i je nastao zaista fascinantan roman koji je prosto nešto izvanredno. Pa Gorane, ste li imali taj slučaj sa filmom Tito i ja? Nešto slično? Ne, ja sam da. Ja sam prvo napisao tu knjižicu koja je meni služila zapravo kao pretekst za taj film. Ja nisam imao nikakvih literarnih ambicija, ali kako sam sedao, to su druga vremena. Pazite, u to vreme su se pojavili kompjuteri. I mi smo svi pisali na mašinama, to su bile verzije. Ja sam za nacionalnu klasu radio 12 verzija sa sve onim indigo i ono sve i tako dalje. To je bio manuelni rad. A onda su se pojavili kompjuteri i ja se sećam da sam imao mali spektrum i da sam, to je prvi kompjuter koji se kačuje na televizor kao monitor, i da je došao prvi program za pisanje, Chi Writer se zvao. I onda sam ja probao kako se to piše i onda sam probao nešto da pišem, bilo šta, i iz toga je izašao scenario već viđeno. Znači, kao psihijatrijski kauč mi je poslužio ta tastatura. Znači, to je legitimni ili interesantan pristup pisanju. Da, da, da. To je neka vrsta. Mada ste, rekli ste mi kada smo sad razgovarali prosto o nekim vašim preokupacijama, na filmu pre svega, da vas jako zanima taj jedan psihološki proces ili psihološki procesi koji se odvijaju između unutar samog čoveka, između čoveka i čoveka. To ćemo gledati, je li tako, u Delirium Tremensu? Da, da. Pa mene je zapravo tu interesovao dve stvari. Prvo me interesovao odnos glume i bolesti.
Dakle, gluma kao bolest i bolest kao gluma. A bolest kao gluma se ogleda u jednom grupnoj terapiji koja se zove psihodrama i koja je služila kao osnovu za taj siže. Tako da će, to me interesovalo, uopšte me to interesuje. Mene psihologija jako mnogo interesuje i ne samo na filmu, nego i ostalim aspektima i umetnosti, i privatno. Tako da to je ono čemu sam ja okrenut. Ja moram sad da se vratim, Bone, na tvoj roman Yahoo, koji je bio i koji zapravo nema nikakve veze sa kompjuterskim programom i tako dalje. Da, to se više, mislim, referiše se na delo Jonathana Swifta, Gulliverovo putovanje i na poslednju knjigu Gulliverovih putovanja gde imamo te, gde Gulliver odlazi u zemlju, idealizovanu zemlju savršenog društvenog uređenja koju vode konji koji se zovu Huinhmi, a najniža bića, najprljavija koja se valjaju u blatu, pare se gde stignu, su ti jahuji, a to su stvari ljudi. Tako da je to jedan mizantropski deo, najmizantropski deo te satire koji se nikad ne stavlja u dečje lektire. Da, pa možda će jednog dana da stigne do lektire. Pa dobro. Mislim, to ne može. U svakom slučaju ti u nekoj dalekoj perspektivi ne vidiš ništa od tvoje prozašte da bi moglo biti. Ili te uopšte ne zanima. Pa možda nije na meni da to vidim. Ja bih volio da neko drugi to vidi ili ne. Tako da, nešto toga nije filmično stvarno, nešto od nekih ranijih dela je bliskije scenariju, kao što su neki delovi omnibus romana Devojčice, budite dobre, koji je, čini mi se, tako baš i pisan vrlo. Nema toga, ono što se prvo uči na časovima kreativnog pisanja je da ne objašnjava i pokaže. Ali mislim da se to čak više odnosi na film i mislim da književnost ne bi trebala da se odrekne objašnjavanja. Mislim, onda se odričemo velikog dela velike književnosti i baštine svetske. Moj, recimo, životni, ono kako ja to vidim, ukratko, je ono što literatura može savršeno, ona može savršeno da informiše. Mislim, može da kaže bilo šta i da to dođe do nas. Na filmu je to jako teško. Na filmu je jako teško preneti neku informaciju, da je neko o nekom brat od strica. Da, da. Mislim, to su potrebni minuti i tako dalje. Ali, opet, film može u nekoliko sekundi da pokaže vrlo lepo osjećanja i razmenu osjećanja i tako dalje, u pogledima, u krupnim planovima, bez reči i tako dalje. Dok literatura za osjećanja mora da koristi reči, mora da koristi opise i razna sredstva. Tako da je tu osnovna razlika, ja mislim, između ta dva medija. Ja mislim da vi sad u ovom Beogradskom triju niste se mnogo opterećivali opisima, rekli bih. Ne. Urednik toga mi je rekao jednu vrlo zanimljivu stvar. Kaže, ovo je prva knjiga koju sam pročitao, nema ni jedne reči pisca. To je pripovedača. Nema komentara uopšte. Nema. To sad ako, da. To sad ako bude pročitao i ako bude dalje čitao, vidjet ćemo. Sve su dokumenti. Dokumente, da. Đorđe, šta je sad vas u ovom trenutku, pošto kažem, vaš roman je bio 2009. objavljen, umeđu vremenu niste pisali. Pa da, taj roman je nastao u nekom meni životno neobičnom trenutku, prosto nisam imao angažmana drugih. I onda sam iskoristio to ogromno vreme da ga uložim prosto u prozu. Zaista, bukvalno je tako bilo, prosto ništa nisam radio, ne znam, tri, recimo, četiri godine. I onda je ta neka energija koju sam osjećao potrebu da negde za nešto iskoristim, otišla u neku priču koja me jako dugo zanimala. Da li to znači da kada ste više angažovani, ako ste sad više angažovani, da nećete se baviti pisanjem ili nekom idejom pisanju? Ne znam, ja mislim da su to u stvari vrlo slični, identični procesi i baviti se različitim finansijskim ishodom. To je samo izražena sredstva različita, inače to je ista priča. Ja se sećam da je neko rekao sad sa HBO baš kao da je savremeni veliki američki roman se preselio na televiziju. Meni se ta izjava jako dopala. To je vezano za seriju Sopranosi, recimo, i Mad Men. I to mi je zazvučilo jako tačno i ubedljivo. Tako da, u smislu, ako imate sreće da radite na dobrom projektu, onda ti procesi pisanja su zaista... Dobro, ali što onda sa ljudima koji zaista negde u samoći žele da se bave samo pisanjem, Bojane?
ovakva observacija... To je očigledno luksus. Pa rekao je da voli serije da gleda. Da, pa evo, znači, si pisi i odriču pisanja. Ne, nije meni to toliko daleko, naravno. Ja sam, mislim, moj posao, dnevni posao, jeste da pišem scenarije za reklame i to radim već više od decenije. Tako da razumem taj proces, ali bih voleo da i dalje postoji u nekom javnom polju izbor da se radi nešto drugo, to jest da se bavimo prozom ili čak poezijom, čini mi se da sve manje ima zapravo nekog aktivnog prostora u javnosti za to. Za poeziju tek da, ne. Da. A i lekovito je za ljude koji se bave reklamama da rade nešto drugo, jer to je pakao. Da. Dakle, sad ovako, pošto smo nekako... O tome ćemo kad prestanem to da radim. Da, tako. Pošto smo nekako lepo došli do zaključka da su te granice propustive. Da, pa pogotovo u novim vremenima. Znate, profesije gube one čvrste okvire koje su imali. Raznorazni glumci pišu ili režiraju, pisci glume. Ali ne režiraju još uvijek. Reditelji pišu literaturu, pisci režiraju. To se mešaju se profesije i nekako se sve to ukrupnjuje u nešto što je nekako možda čak i novi medij. E sada, dakle, kad imamo taj neki novi medij i ukrupnjivanje profesije i mešanje žanrova i svega ostaloga, gde je, dakle, u takvoj jednoj priči savremeni film danas? Ako u tom kontekstu posmatramo stvari. Kako biste vi sad danas označili savremeni film? Savremeni film je u televizijskim serijama. I meni se tako čini, apsolutno jeste. A u budućnosti, verovatno, i na internetu, je li? Da. Pa dobro, oni se već emituju preko interneta. Da, to je povezano i jeste. Mislim da nekako je sad lakše otkriti, bar se meni tako čini, zanimljiv film preko interneta, je li, nego u ovoj bioskopskoj distribuciji koja je na globalnom nivou jako uređena. Vi imate još uvek bioskopske filmove koji su urađen fantastično, slika, zvuk. Zvuk posebno je napredovo posljednjih decenija. To je čudo šta se dešava sa zvukom. I kad odete u bioskop, pravi bioskop i posmatrate, recimo, Dunkirk. I onda imate posebno užitak od zvuka. Pa imamo sada i 3D tehnologije. Evo, možemo Mary Poppins da gledamo u tom čitavom. Dobro, ali hoću da kažem, to je jedna stvar. Ali ono što ljude zanima, to su ti produžene priče, te koje traju i koje imaju zapravo volumen jednog romana, a predstavljaju u stvari jedan prošireni film. A gde bi onda bila savremena književnost onda? Kako je, pitanje je paralelno, dakle, gde se u tim okolnostima novim smešta film? Goran je rekao, ide na... Ne znam ni ona sama gde je, ona luta, pa luta se u tom nekom prostoru novih stvarnosti, tako da se još uvek traži. Ne mislim da je ona izgubila na vrednosti i dalje nastaju vrlo vredna dela. I dalje se iz vrednih dela crpi, da iskoristim tu prokazanu reč, inspiracija za neke druge vrste umetnosti. Sad nekad je to uspelo, nekad ne. Tako da književnost će i dalje postojati. Ja mislim da je u stvari cela umetnost, da je potreba za umetnošću imanentna čoveku, da neće to biti, neće nestati umetnost. Đorđe, šta vi čitate u ovom trenutku? U ovom trenutku čitam Dejana Mihajlovića Iskušenja i avanture grofa, tako, jedna zanimljiva knjiga koja mene baš ovako zainteresala jako, pošto me Kralj Milan i njegova životna priča zanima, a onda je to Dejan, koga poznajem kao urednika iz Lagune, jako, jako zanimljivo pretočio jedno... Čitao sam Dejan. Da li čitate kao scenarista ili reditelj ili kako? Pa opet je nemoguće to podeliti, da, padalo mi je na pamet, ovo je super zanimljivo. Pa dobro. Gorane, šta vi čitate sad? Ali mislim baš na književnost. Ja se bavim nekom sad novom stvari koja je tek u povoju i uopšte ona je hermafroditska. Znači, ne znam šta je još uvek. Da li je to scenarij za film, da li je to možda pozorišni komad, da li je knjiga, roman ili je to televizijska serija. Nastojim da uopšte se ne bavim sada odrednicama tim, nego da probam da iskopam to što... Ja sam, kako da kažem, nešto sam iščeprkao radeći Beogradski trio i sad u tom smislu, ne bukvalno, ali stilski nešto vrlo slično radim, ne kao dokumenta, nego kao nekakve različite tokove. To me interesuje. Mislim, htjela bih jedno pitanje za kraj koje možda ima, ali nema veze možda, ali prekada bi ima veze sa ovom današnjom temom. Mi sad govorimo o adaptacijama, o transferima, o prenosima, o granicama koje nestaju između umetnosti, ili tako? Kako to? Da se nama desilo nekako da vrlo lako prihvatamo to rušenje granica u umetničkim žanrovima i umetničkim formama, a da nekako u tom vam umetničkom prostoru,
to je van umetničke stvarnosti i dalje smo opsednuti granicama, nekim tradicionalnim paradigmama i stvarima koje u stvari dovode do sukoba, ne do nekog rešenja. Pa znate šta, mi živimo svi u nekim okolnostima. Mi živimo u jednoj vrlo tužnoj zemlji koja, kako da kažem, ima jednu surovu stvarnost. Mi živimo u okruženju koje je nasilno, koje nije humano, tako da to utiče. Ne možemo mi se ponašati kao da živimo van vremena i prostora. Ipak je sve to refleksija na život koji trenutno vodimo. Ma mislim da ta surova slika stvarnosti je čak i globalna. Mislim da je to duh, ako možemo da pričamo o duhu naše savremene epohe, vrlo jedan grub, surov duh. I mislim, meni je sad zaintrigiralo to da nedavno je bilo istraživanje koje je pokazivalo kako se određeni filmski žanrovi razvijaju, kako drugi padaju i zanimljivo vam je da jedina dva žanra koja pokazuju tendenciju da se stalno stiču sve veću popularnost kod publike su trileri i horori. Mm-hmm. Horori imaju večitu publiku. Da. Ali publiku koja se razvija, raste. Da. Ja mislim da je to vezano za doživljaj naše stvarnosti, da se osjećamo ugroženo, napadnuto. Ja imam teoriju da je horor zapravo pročišćenje i da mi, bojeći se vukodlaka ili serijskih ubica, zapravo proživljavamo sobstvene dnevne strahove. Ili zombije, da. I da se oslobađamo strahova. Tako da je horor u neku ruku, ako je dobro napravljen, lekovit, po meni. Mislim da postoje sve zanimljivi horori. Horor je jako dugo i u književnosti, mi to znamo, ali ne znamo, i u filmskoj umetnosti važno je za kao, ajde, da kažemo, nekako niži žanr i tako dalje. Mislim da je to definitivno prevaziđeno. Žanrovska književnost čini mi se da je možda i najbolji. Znate, ima recimo onaj, to je pitanje kako to napravite. Recimo onaj Soderbergh je napravio kopiju Psiha. Znači, potpuno scenariju, uključujući i špicu i sve, sa drugim glumcima u boji. Iskopirao je sve. I tu uopšte ne funkcioniše, nije strašno, a Psiho vam lebi krv u žilama. Da, Remek Delo, inače, po jednom romanu, takođe adaptacija. Variolu Veru. Mnogi su meni rekli za Variolu Veru da imi horor. Da, ona je ušla u neki antologiju horora na svetskom nivou. U onoj završnoj, tako, i onoj završnoj sceni kada ostaje ona truba. Dobro, to je kliše horora. Jeste kliše. U jednoj kadenciji ponavlja ono što vas je plašilo celo vreme priče, u kratkom jednom insertu. Evo sad ovako za kraj. Šta vas najviše, vas kao ljude koji se bave umetnošću i koji žive dakle na stvari, se najviše plaši, a čemu se najviše radujete? Evo sada. Ajde, Bojan, na tebe. Pa, uslovno rečeno, stvarno. Plaši me pomalo, ne najviše, ali pomalo me plaši da stvarno neke vredne stvari neće nikada isplivati na površinu. Koliko god često slušam da će, nema veze kakva je situacija, ono vredno će uvek da ispliva. Nisam siguran da će to da se desi. Mislim da moraju da se steknu neki uslovi. A raduje me neki trenuci otkrića nekih novih mojih mogućnosti da stvorim nešto vredno. Neki novi roman? Da, film, roman, ne. Nešto novo. Ko zna, ne znam. Đorđe? Pa što znam, ja mislim da je apsolutno najstrašnija stvar, bar što se mene tiče, ovaj taj strah od gubitka odludila. Spominjali smo horor, japanski horor se recimo jako puno bavi time, u stvari tom strahom od gubitka inteligencije, ludila prosto. To je nešto što me onako izgleda jezovito to. Evo, Goran se bavi time. Jako mnogo opsedega pitanja. Pa mislim da je to arhetipski strah. To nije lična stvar. Zaista, ko normalan se ne bi plašio gubitka razuma. I to je zaista jeziva stvar, pogotovo danas kad ludilo, zahvaljujući internetu, je li može da postane kolektivno u jednom kliku. I onda je to zaista onako jezovita stvar. Ili vlade dominantno osjećanje. Pogledajte u svetu kako se širi to ludilo. Mislim, na globalnom nivou. Da ne govorimo lokalno. Ali mene recimo uopšte ništa ne plaši u vezi umetnosti. Mene, naprotiv, meni umetnost služi da se oslobodim strahova. I nekako mi je lekovita. Kada ćemo da vidimo na festu Delirium Tremens? 28. 28. je premijera, ali tako? A posle ide serija. Da, posle ide serija. Eto još jedne adaptacije. Da. Eto još jedne adaptacije, pa ćemo vidjeti koliko će biti uspešna. Nadamo se da će biti uspešna. Hvala mnogo na učešću u ovom času anatomiji. Hvala vam. Hvala.
Super. Časkali smo malo. Super.